Dobro večer svima. Drago mi je što ste opet došli. Ovo je treće naše veče. Art ekskluziva. Ne treba da vas buni datum tamo što piše 20. april, to je juče bilo. Ovo je repriza, ali za vas. Da. Ovaj, tehnička greška. Moj večerašnji gost jeste vaš dobar poznanik. Ja mislim da ga svi dobro znate, ali ga možda niste videli dugo u našem gradu. To je Dejan Nenadov i ja ga pozdravljam. I drago mi je što je sa nama ovde u Kulturnom centru. Moram da vam kažem odmah u početku da ja mog gosta nisam upoznao dok nisam krenuo sa ovim art ekskluzivom, ali kad sam se upoznao sa njegovim radovima, onda mi je bilo jasno da zapravo njemu je ovde mesto i drago mi je što ovo veče je posvećeno njemu. Dobroveče. Dobroveče. Evo, ja bih sad iskoristio kratku priliku samo da... Ovde. Pa vidim ga. Da, ali bliže. Mora bliže. Da se prvenstveno zahvalim vama na inicijativi da me pozovete u Art Exclusive i na uopšte ideji da do ovakve jedne večeri dođe. S obzirom da sam posle dužeg vremena ponovo u rodnom gradu, ovo mi se čini kao najbolji oblik da se ljudi ponovo upoznaju i sa mnom, a ja s njima, ja evo sad baš razmišljam i ne znam, nisam ni znao da toliko ljudi u Novom Sadu znam, a pogotovo ne da toliko ljudi zna za mene. Takođe bih želao da se zahvalim za svu pomoć koja je bila neophodna i koju je gospodin Jovan Popović pružio da bi došlo do ove večeri. I na kraju želim da se zahvalim samom Kulturnom centru Novi Sad na obezbeđivanju prostora, mogućnosti da se serija ovih događaja dešava, da ja budem jedan od gostiju, kao i svima vama koji ste došli večeras, eto, da propustite jedno lepo veče napolju i da budete ovde u zatvorenom prostoru, malo zadimljenom. Nadam se da ćete, pa sad ne znam koliko ćete uživati, ali da vam bar neće biti dosadno, mada nikad se ne zna. Ja bih odmah na početku da se podsetimo ipak ko je Dejan Nenadov, pa će on malo da nam osveži pamćenje, kad je ovde studirao, šta je posle radio, kako su njegovi putevi išli dalje. Vrlo interesantno, naravno, jer dugo godina ga nije bilo, ali evo sada, rekao mi je, da će sve češće i češće boraviti u našem gradu i mi se radujemo naravno tome i ja sa njim. Hvala. Prvo, ja sam verovatno mojim sugrađanima najinteresantniji kao strip crtač i mislim da iz te perspektive treba opšte sagledavati i moje gostovanje večeras i moje bavljanje, iako ja nisam jedino strip crtač u životu, naravno. Razmišljajući o gostima koji su bili prethodne dve večeri, valjda jedino ja se nisam bavio i muzikom. Ali ja sam zato radio nešto drugo, što je možda na prvi pogled samo bliže stripu, a to je slikarstvo. To je nešto što sam studirao i to je nešto što sam, zbog čega sam u prvom redu otišao u inostranstvo pre sad već četvrt veka, pre 25 godina. Međutim, što se stripa tiče, mislim da je uopšte i samo interesovanje za vizualno i za likovno kod mene išlo preko stripa. Ja sam prvenstveno kao dete dolazio u kontakt sa stripovima i na taj način jednostavno spoznao nešto što me je fasciniralo na jednom ikonografskom nivou, posle i na likovnom nivou, na kraju i kao priča. I ja sam se stripom bavio praktično kad znam za sebe sada, da li su to bili završeni stripovi ili su to bili samo fragmenti nekih zamišljenih stripova, sve jedno. Kad sam bio dete, onda naravno nije moglo biti jako dugačkih stripova.
pošto nisam imao tu staminu i tu disciplinu da ih završavam, ali što sam odrastao postepeno već u osnovnoj školi, sećam se da sam ispunjavao neke svešćice sa gomilama stripova, u srednjoj školi je to već počelo da se dešava na jednom, ako smem ja to tako da definišem, poluprofesionalnom nivou, pošto sam krenuo da objavljujem u nekim od domaćih revija koje su tad postojali, to budu, da kažem, u to vreme najreprezentativnijim, Stripoteka, posle i u Strip magazin. Tako da sam vrlo relativno brzo ušao i među ljude koji su se time profesionalno u to vreme bavili. I vrlo brzo mi se taj neki moj inicijalni san o bavljenju likovnošću u širem smislu, a stripom u najkonkretnijem ostvario, tako da negde 15-16 godina ja sam radio za renomirane domaće strip revije. E sad, posle srednje škole tog perioda, gde, interesantno, to je sve vreme tog perioda, tinejdžerskih godina, negde moje 15. do 19. 20. godine, sam ja otprilike u stripu radio sve što sam uradio do tada, u tom periodu, od kad sam upisao Akademiju umetnosti, što je bio prvi sledeći korak. Ja sam negde posle prve godine Akademije prestao da se bavim stripom, to je došlo kao jedna spontana reakcija na spoznaju da su te dve stvari potpuno nepovezane, makoliko na prvi pogled delovale kao nešto što je u gotovo organskoj vezi toga što i za jedne i za druge stvari stoji čovek koji nešto radi, crta, ali je to u suštini zaista potpuno različite su stvari, negde da bih uopšte mogao da nastavljam dalje sa onim što je meni u tom trenutku izgledalo kao stvar koja me interesuje. Nisam ja u tome puno ni grešio, a to je bilo slikarstvo i napredovanje u jednom vizualnom pogledu. Ja sam jednostavno bio prisiljen iz neke svoje lične perspektive gledano da prekinem sa bavljenim stripom. Ja sam to uradio. Tad je činjenica da se sve manje objavljivalo domaćih stripova, to mi je išlo na ruku. Domaći stripovi su se u jednom relativno kratkom periodu, u 80. godinama, objavljivali intenzivnije, to je zbog toga što su naši izdavači sve manje imali tih deviznih mogućnosti za kupovinu licencnih stvari, ali manje je to bilo zbog toga, oni su imali ideju da osnažu plemenito svakako domaće autore, domaće tržište, domaću strip scenu. To je njima uspelo, polazilo od ruke. Kako je, međutim, kriza, onaj prvi aspekt devize i to sve više rasla, sve je tu bilo manje para iz domaće autore i onda sećam se već negdje kada sam ja imao 20. godina, to je u drugoj polovini 80. Čitava ta strip scena više nije bila, imala ni toliki intenzitet svom bujanju, kao što je bila možda početkom 80-ih, sredinom 80-ih. To je nekako išlo meni na ruku u toj krivini kada je čitava stvar malo usporedila, ja sam iskočio i od tad nadalje, pa skoro nekih 20 godina, ja uopšte nisam radio strip, radio sam nešto drugo. Završio sam likovnu akademiju, posao sam otišao na postdiplomske studije u Oslo. E, to je meni isto jedno interesantna stvar, zato što sam i ja bio na postdiplomskim studijama. Mnogi mladi ovde koji sede bi hteli to da odu negde, da tako kažem. Kako je to išlo kod tebe baš u Oslo, da to bude Norveška? Ja sam bio u Finskoj 3 nedelje. Meni nije odgovaralo Finska, zato što je previše hladno i ja sam južnjak odavde sa Mediteraneja, ali ti si izdržao celu godinu, je li tako? Ajde malo nam o tome. Izdržao je prava reč, ali šta me čekalo još narednih 24 u Holandiji, ne bi mogu ni da zamislim da sam to znao one prve, odmah bih se vratio. Ne, zaista klima je, možda nije najbolji aspekt čitavog boravka u Norveškoj. Mada ja mogu da kažem, ta je godina bila nešto malo sulja i toplija nego obično. I ja sam od Norveške bio uglavnom u njenom južnom delu. Norveška je jako velika zemlja, to je zemlja koja manje je poznata, ali gde se zarotira oko svoje najjužnije tačke, ona najsevernija bi dodirnula jug Italije. Dakle, ona je dugačka kao čitav evropski kontinent i više od polovine je iza polarnog kruga. I to je najlepši deo, jedino što je jako dugo mrak ili dan,
zavisi u kom delu godine odete tam, ali u suštini taj deo najlepši, dok je međutim ovaj južni deo isto veoma interesantan. Ja sam bio od Osla do Bergena, nazad, tu ima i glečara, ima svega, mislim, to je, sad iz te neke čisto geografsko-putopisne perspektive svakako zanimljiva zemlja za otići, ako već ne drugačije, ono u turizam jedino što je skupa. Ali sad, samo jedna mala digresija, ću dati jedan hronološki, na kraju krajeva pričam o sebi, pregled šta mi se dešavalo u životu, ali tu postoje zaista ta dva diametralno različita aspekta, ne samo iz perspektive mog bavljenja što stripom, što slikanjem, nego iz perspektive mog života. Ja sam pola života živeo u Novom Sadu, prvu polovinu dosadašnjeg, a ovu drugu polovinu, sem ovih poslednjih nekoliko meseci, sam živeo u inostranstvu, taj kraći deo u Norveškoj, posle u Holandiji. Tako da je iz te strane to je potpuno jedna ono podeljena stvar, biće dakle podela na dva nivoa, podela iz perspektive bavljenja, što slikarstvom, što stripom, podela iz perspektive života, što ovde, što u inostranstvu, i možemo naravno i o podeli koja je bila, Branislav i Zoran su o tome nešto govorili, a to je podela koju ja takođe sam upoznao između rada na autorskom stripu i rada na komercijalnom stripu kojim se sada bavim, za razliku od onog autorskog stripa kojim sam se bavio kada sam bio tinejdžer. Tako da ono, ako ćemo da pričamo o podelama, možemo samo tako. A što se okolnosti tiče u vezi sa mojim odlaskom za inostranstvo i što se tiče postdiplomskih studija, to je došlo spontano. Ja sam imao ideju na zadnjim godinama studije da upišem postdiplomske studije. Video sam formalno kako u to vreme, ne verujem da to da je još uvek aktuelno, bukvalno put i forma kako sam ja to uradio, pošto mislim da se to, mada su verovatno međudržavna saradnja, ja sam bio tamo stipendista njihove vlade, verovatno postoji i dan danas u drugačijoj, ali sličnoj, približno sličnoj formi, ali da bi moji okolnosti prepričavanja mogle biti bilo šta drugo, sem opterećenja ove večeri, ne verujem. Tako da bi mogli taj deo da preskočimo. Dobio sam stipendiju i otišao sam u inostranstvo. Ili imaš neku interesantnu anegdotu iz Norveške? Ja za te tri nedelje koliko sam bio tamo u Finskoj, napravio sam izložbu u sauni, što je za njih bilo malo crazy. Ono kao, došli ovi južnjaci iz tamo i palo im je napomen da prave izložbu u sauni. Oni u sauni nešto drugo rade. Da li oni su kupovali tvoje slike u to vreme? Pa, ako ćemo oko para, prvo nijesu da kupovali su. Interesantno, ja na završnoj izložbi studenata, to nisu bili studenti iz završene godine, nego ovi koji su upisali postdiplomske. Znam da je to bila izložba, ja sam tamo bio gost student, i na toj izložbi moram da naglasim da se radilo o vremenu krize, to je bila 1991. godina, koja se i tad tamo osetila. I oni su bili šokirani da se jako malo studentskih radova prodalo. Mislim da se prodao jedan crtež i prodala se moja slika, tako da to mogu da navedem kao jedan bizarnu anegdotu. Mislim da se radilo o tome što su oni prepoznali to što sam ja radio kao nešto potpuno različito od onog. Sećam se, jedan moj kineski kolega je rekao kao, vidi se da ste vi vrlo nenorveški slikar. A što se tiče anegdota oko same zemlje, ako sad idemo na to ponovo, geografski aspekt. Ja se sećam, jednom prilikom sam, ja sam tad jako puno crtao i hteo sam da impresioniram svoje mentore na akademiji, i znam da sam jedne noći ostao, došavši u studentski dom gde sam živeo, cele noći da radim crtež za profesora kojem sam teo to sutradan da pokažem. Ja sam prethodnih dana dosta kasno, dok ne dođem sa akademije, koristio sam atelje koji tamo imam do poslednjeg momenta, dok se akademija nije zaključavala, dok ne dođem, to bude i za ponoć, i onda dok spavam, ustanem ujutro oko 10 sati i fly na akademiju, tako da sam uvek kasno ustajao. Međutim, te noći odlučim da ni ne spavam sad, i krenem da crtam. Sad negde oko 7 sati ujutru ja crtam, vidim ne sviće ništa, ja nastavim da crtam, negde oko pola 8 ne sviće ni dalje. I sad već oko 9 počne da me hvata panika, gledam na sat, ne znam šta se dešava, potpuno su izmešteni ti neki parametri
u vezi sa osjećajem ono šta je dan, šta je noć. Ja sam bio potpuno izgubljen, ali to je, teško se to opisuje, pošto čovek ne može da očekujete da će se nešto što desiti, ali na nivou ne da sad neki prijatelji dođu po vas ili da se desilo da voz ne vozi na vreme, nešto normalno, da svane sunce ujutro. Međutim, kad je 9 prošlo i kad nije sunce shvatio, mene uhvatila panika, ja sam izletao tamo na hodniku u studentskom domu, nije bilo nikog, niko se nije nešto uzbuđivao, ja sam mislio stvarno da sam poremetio. E, onda negde oko 9:30 ono krenulo malo da se da sviće i ja sam shvatio da sam ja prethodnih dana suviše dugo spavao, da se dan u to doba, to je već bila negde sredina jesenja, toliko skratio, da je svitalo negde iza 10 ili oko 10, tako da ja cvitan nisam mogla uopšte da shvatim da je pomereno dosta kasnije. A i dobro, mislim, što se tiče stvari veznih za geografiju, leti tamo, sunce praktično na severnom horizontu ni ne zalazi, možda ima kratko noć između ono pola 1 do 3, a zim je tako, kasno sviće, rano se smrkava oko 3 popodne, ali to je uzbudljivo kao u pećini. Da, spomenuo si vozove, ja sam išao u Lahti, to je 50 km od severnog pola i pitao sam se gde je taj Lahti, nikad nisam išao tamo. Na karti pisalo samo vreme, minute i sekunde kada taj voz stiže tamo. E, kaže, gospodine, kada stignete tamo, u to vreme tamo siđete, to je Lahti. Tako da vozovi tamo uopšte ne kasne. Pa ja isto mislim, ja se sećam da sam, kada sam išao u Bergen, da je ono što se vozova tiče, to bilo nadrealno iskustvo meni, ono koji sam došao iz bivše Jugoslavije, ali to je bilo otprilike kao i sada. Mislim, nisam se vozio vozom skoro, tako da pretpostavljam da to je bilo negde na nivou. A znam da kad sam došao u Holandiju posle Norveške, da sam se šokirao, pa rekao, ovo je kao u Jugoslaviji, grozno. A, ne, mislim, stvarno Norveška je onako još jedna. E, sad prelazimo u Amsterdam. Pa možemo i u Amsterdam, što se mene tiče. Pa ja sam onda posle završetka svojih, svog boravka u Norveškoj, dobio posao, to je bio stecaj srećnih okolnosti ili sudbinskih okolnosti. Moj jedini čovek koga sam znao odavde, pošto sam posle se ispostavilo, znao i nekoliko drugih ljudi, što sa akademije, što iz branše, u vezi sa stripom. Međutim, nikoga nisam znao sem upoznavanja, ni na kom dubljem nivou. Jedini čovek koga sam znao, to je bio moj kolega sa akademije, ne na istoj klasi, ne na istoj godini, ali prijatelj preko stripa, Petar Meselđi. I on je negde pred krajem mog studijskog boravka u Norveškoj, on mi kontaktirali smo, ja da se ne sjećam, ne mogu sa sigurnošću da se setim više kada i kako se to desilo, mislim da li preko mojih, koje sam ja relativno često kontaktirao, ispostavilo se da on radi za jedan grafičko-dizajnerski studio u Amsterdamu i da me je preporučio, onda je menadžer tog studija, to su bili naši ljudi koji su otišli godinu dana ranije i uspeli da ostvare, po njihovim rečima, neverovatan boom. I koji su me pozvali posle tog inicijalnog kontakta preko Petra da dođemo u Amsterdam. Naravno, pošto je u to vreme već počeo rat kod nas, i pošto su se zemlje bila pod sankcijama zbog rata u Bosni, se ja ne varam, ali nemojte me držati za te kronološke detalje, pošto stvarno nisam siguran da je to sve tako bilo. Znam da nije bilo baš ono atraktivno da dolazim kući čak i na letnji odmor, ja sam odmah otišao u Amsterdam. Znam da sam otišao prvi dan kada su nama uvedene vize, bez vize. I znam da sam imao problema da uđem, ali da, pošto je to bio prvi dan, da sad ne opisujem detalje, sam uspeo da uđem u Holandiju bez vize. Iako sam, kažem, imao izvesne probleme, pošto mi je izdata viza na granici. I ništa onda kako sam ušao u Holandiju, pa ne znam, narednih 6 godina ja više nisam izlazio s Holandije. Išao sam u Belgiju jednom, ali sam svo vreme bio tamo. A što se tiče ovog studija, to je majko. Mislim, to bilo je super. Pa ne, mislim sad u perspektivi gledano, ja sam sarađivao s njima, radio, u to vreme nije postao, možda i postao, ali nije bio rasprostranjen kompjuterski dizajn, nije se toliko radilo sa internetom, tako da sam ja to radio ono što se kaže peške, crtajući, slikajući, različite ilustracije za njih, i to sam radio par godina, onda sam posle počeo da drugu vrstu saradnje sa
opet drugim ljudima koji su bili u sličnoj oblasti. Znam, jedno vreme sam čak predavao u nekom umetničkom centru crtanje. I tako da, to je bilo onda to, taj holandski period. Na kom jeziku je to bilo? Pa iz početka nužno bilo na engleskom, ali posle sam morao da naučim holandski. Mislim, morao, to vreme tad nije toliko bilo komplikovano. Mislim da nije ni sad komplikovano, sad holandski jezik je jedan relativno govoreći, nisam lingvistički stručnjak, ali jednostavnijih jezika. Oni su negde između nemačkog i engleskog, pri čemu nisu tako atraktivan kao engleski. Bez obzira što su oni bili velika kolonija, nisu imali toliki uticaj da se holandski govori sa celom delu sveta, u čitavom svetu, govori se možda u delovima Kariba i u Indoneziji, ali mislim da se u suštini govori jedino u Holandiji, on nije internacionalni jezik, ali je nešto po gramatici između nemačkog, nemačka je komplikovaniji, zbog deklinacija, zbog padeža, a i sličan je engleskom, koji nema padeža, jedino što nema toliki glosa, nema toliku količinu reči. Ali nije ga bilo toliko komplikovano naučiti, ja sam tada su oni stimulisali da stranci uče holandski, ne znam, trajalo je to možda godinu ili dve. I kad je to uleteo Strip? Pa Strip je uleteo jako neobičnim putevima dosta kasnije. Ja sam, to mi ima 10 godina, ja sam potpuno prestao, sad kad to kažem ne govorim istinu, zato što ja nikad nisam potpuno prestao da se interesujem za Strip. Ja sam uvek, čak i kada sam radio slike, razmišljao o Stripu, razmišljao sam u kontekstu Stripa i uvek su me interesovali Stripovi. Nisam naravno Stripovi više toliko intenzivno gledao kao ranije, kada sam bio tinejdžer, kada sam bio dete, kada sam se Stripom bavio. Ja negde 20. godine nisam čitao puno Stripova, sem sad u poslednjih 10 godina preko scenarija i dobro, ja čitam naravno Stripove da se informišem šta se radi, ali primećujem da nažalost ne uživam toliko u njima kao ranije. Ja sam to sa jednom svojim prijateljem iz Amsterdama upoređivao da se bukvalno radi o jeziku. Stripski jezik je nešto što kao strani jezik, kada ga učite, ga progovorite, onda kad ga govorite ni ne osjećate da govorite strani jezik. Ali dogod vi gledate u one sličice, oblačiće, imate izvestan intelektualno-mentalni napor da povežete dve stvari. Za vas radnje u Stripu ne teče i vi ono imati ogromnih problema da uopšte uživa u toj stvari spajajući, ono, dok su deca, to kod njih ide spontano, ali onda u jednom trenutku se te stvari razdvoje, iz kojih razloga sad nisam psiholog da ulazim u to, ali desi se u jednom trenutku i onda jednostavno ne možete više da uživa, ne svi, mislim da dobra većina ljudi ovde može da uživa u Stripu, ali desi se ta neka promena kada više ne možete da uživate na onaj način. I meni se to u jednom trenutku desilo, ja sam izgubio taj kontakt sa Stripom, ali nikad ne potpuno. Meni se Strip ikonografija uvek veoma sviđala, ona me je fascinirala, čak u jednom delu svojih slika, ja sam se i bavio Stripom i Stripskom ikonografijom. I onda pre 10 godina to je išlo preko gospodina Vuka Markovića i tadašnjeg izdavačke kuće Udruženje za promociju i produkciju Stripa, mislim da su se zvali, ne postoje više. Oni su imali inicijativu da se reizda moj Strip Elazar, koji je doživio izvesnu popularnost u 80. godinama i koji je bio izdat ono što tada nije bila uobičajena forma. Uobičajena forma je bila u to vreme serializacija Stripa u Strip magazinu, sad ne znam ni da li Strip magazini postoje. I nije bila uobičajena forma izdavanja Stripa u obliku knjiga, albuma, kada se jednom to serializuje. Dok je danas to obrnuto, čak i kod nas. On je, dakle, Vuk je imao tu inicijativu da se taj Strip reizda. Tu sam ja, naravno, podržao, nisam tu sem naslovne stranice imao puno ni angažmana. I taj Strip je tada izašao i mislim da je čak imao izvesnog uspeha kod publike. To je, moram da naglasim, bio ograničeni tiraž. Tako da, eto, među fanovima i kolekcionarima se ponovo revampovao, ponovo se izdao. Neposredno posle toga, ja ne znam koliko je prošlo meseci, 4, 5, možda pola godine,
me je kontaktirao, opet mislim da je medijator tu bio Vuk, pošto je on pitao da li sam zainteresovan da možda tabli iz tog Elazara prosledio ovaj našem agentu, gospodinu Čabiku Peckom, koji je ovaj, tada tražio, Francuzi su tražili za serijal Arkane novog crtača, iz sad već laicima potpuno nepoznatih razloga šta se dešava iza scene u svetu uredništva. Dakle, tražili su crtača, ovaj čovek je tražio crtača na domaćem terenu, Vuk me je pitao da li bih ja imao problema sa tim da on neke od svojih, od tih tabli ponudi, ovaj, što ja naravno opet nikakvih problema sa tim nisam ni mogao da imam, ali nije bila inicijativa da, mislim, ja sam samo sedeo i čekao da drugi urade to za mene, kao na kraju krajeva u većini situacije u životu, što možda i nije loša politika. Ovaj, u svakom slučaju, neposredno posle te, ovaj, tog Vukove inicijative i tog kontakta sa Čabom, došlo je bukvalno e-mail od njega da li sam ja možda zainteresovan da to počnem da radim, što ja jesam bio, onda je trajalo naravno nekoliko tih probnih perioda radova, ali vrlo brzo su oni postajali sve zainteresovani i zainteresovani i negde pre 9 godina sam ja potpisao ugovor za nastavak serijala Arkane i od sad praktično u kontinuitetu, nije bilo pauze, ja sam nekad radio na po dva serijala, jedan serijal, tako. Ali od tada to traje. To su uglavnom francuski izdavači. To su isključivo francuski izdavači. To su isključivo francuski izdavači, to je sad postao jedan izdavač, pošto je veći kupio manjeg. Tako da to mene ne stavlja u najbolju poziciju za pregovaranje, to jest mog agenta, ali mislim da to na kraju krajeva ne igra toliko, nije presudno. Ali ti stripovi su prevođeni, prevođeni su u Belgiji i u Holandiji, sad je strip preveden u Italiji i jedan od serijala na kojima sam radio, a čujem da će do kraja godine po prvi put od tih novih stvari koje sam radio nešto biti objavljeno i ovde kod nas. Sada želim publici da kažem da u vezi ovih izdavača juče prekiče sam bio kod Janjetova da mu neke stvari odnesem koje sa našeg viđenja i pokazao mi je billboard plakat za njegov strip koji su izdali isto Francuzi u Parizu, u, ako se ne varam, u 800 plakata, ili tako su reklamirali to po metroima i na stanicama ovih. To je zaista nešto neshvatljivo za nas u ovom gde mi živimo i koji je ono sve tamo. Da, pa to je, ajde sad, ja sebe iz nekog razloga, iako to kažem traje već 9 godina, još odloženjam kao novo pridošlo u taj svet, pa i meni određeni aspekti su mi još uvek veoma fascinantni. To jeste industrija i kao svaka industrija, čovek koji dođe iz džungle, deluje prilično zastrašujuće, a s jedne strane deluje, kažemo, nešto što s druge strane uliva strahopoštovanje. Oni pokreću ogromne finansijske sredstva za public relations, za prezentaciju određenih albuma, to kod nas ne verujem da bi puno unapredilo prodaju da se štampaju ti billboardi po Novom Sadu, možda bi možda estetski bilo bolje nego predizborni, ali nikad se ne zna. U svakom slučaju, to je nešto što svakako ima efekta, ljudi to tamo ne bi radili, da ne postoji komercijalna logika iza toga. S druge strane, to ima svoje dobre i svoje loše strane, postoji neki minimum tiraž, minimalni tiraž ispod koga će oni vrlo brzo ukinuti serijal, čak i ako je vrlo inteligentno smišljen, ako publika, ako nema dovoljno publike koje taj serijal može da na bilo koji način bude atraktivan. Dakle, on može se to tako definisati, mada mislim da bi tu dosta toga bilo propušteno takvom jednom definicijom, da se to radi zbog para, radi se na kraju krajeva i zbog para, ljudi od toga žive, ali ne radi se isključivo zbog para. Međutim, taj komercijalni element je nešto oko čemu ga
nije diskutabilno uopšte. Vi možete imati manjih izdavača koji to onda pokušavaju u drugačijoj formi, u drugačijem obliku da urade, uvek se nađe neka niša za tržište i za takva izdanja, ali to jeste nešto sasvim različito. Ja lično ne znam puno ljudi iz ovih krajeva kojima je uspelo da... ljudi koji dolaze odavde uglavnom dobijaju ponude da rade komercijalne stvari. Da. I to postoji, kažem, i za to komercijalna logika, zbog čega je to tako. Retko kome je uspelo, mada i to, kad kažem, nije to tvrdnja koja je 100% takva, samo kažem da je to tako u većini slučajeva, da sa nekom svojom pričom, svojom vizijom izađe da izdavač, veliki izdavač, kaže, a to je to, to je ono što meni treba, ja to hoću da napravim. Čak i ljudi koji su radili vrlo, aj sad, komercijalne stvari od naših autora, kada su izašli sa tim stvarima pred strane izdavače, ovi su imali modifikaciju, njima je bio interesantan stil, ali su hteli da to uklope sa nekim scenaristom za koga su znali da njegova priča može dobro da se proda na francuskom tržištu. Jako malo je ljudi kojima ja znam da je pošlo za rukom da prodaje domaće scenariste, domaće priče. To je nešto što se tiče mentaliteta, možda Francuska je prilično specifična mentalitet. To možda razumije. Kada je reč o komercijali, meni se desilo u Chicago da jedan galerista je hteo da umnoži jedan moj rad u 30.000 komada. Sada kad smo, eto, sada za izbore, a onda je bilo Milošević na vlasti kad sam ja bio tamo, onda meni se to činilo 30.000 komada, da je Milošević pravio toliko plakata, ne bi ga niko više skidao. Ja sam pitao, a šta ćete vi sa 30.000 mojih slika? Nije to Mona Lisa, mislim, da se razumem. Kaže, to Amerika proguta ovako, 30.000 komada, to nije ništa. Oni to zovu royalty. To iskustvo nema Evropa ili još nije stiglo do Evrope. Evo, ovo što vam sada pokazujem, to je meni jako interesantno. To sam video kod mog gosta, Azbuka za gluvoneme, kako zato sam ga pitao na kom jeziku se sporazumevao tamo sa Holanđanima. Ili ovo ispod, ovo Morzeova azbuka, to je, isto piše Dejan Nenadov. To je sa tvog sajta. To je sa mog sajta? Ne znam. U jednom intervju je objavljeno. Tu dve novosti, nisam znao da se piše tako na Morzeovoj azbuci, stvarno mi je interesantno, nisam ni znao da imam sajt. Ali dobro, obe su stvari, čovjek sazna mnoge stvari svakog dana u svom životu. Internet je čudo. Internet je čudo, ima stvari koje su neistražene potpuno. Tako da, ali interesantno, specijalno mi se vizualno sviđa ova Morzeova azbuka, to je da. Ne, ovo neću sada, ovo je... Mislim da je ovo vreme da zapravo. Nismo još stigli, do toga. U jednom intervju koji si isto dao, pa je to izašlo na ovo, našao sam jedno ime našeg Novosađanina, koga i ja dobro poznajem, a to je Dušan Vukojev. Da. Pa Duda i ja se znamo praktično koliko god je recimo bio Vuk Marković važan za recimo moj početak saradnje sa Francuzima, utoliko što on bio tu, ja kažem, medijator, ali čovek koji je bio spona da me poveže sa agentom i resto, toliko je Duda Vukov bio interesantno čovek koji je presudno utica da uopšte krenem da radim svoj prvi strip za Stripoteku. Naime, ja sam crtao nešto, sećam se, tokom zimskog raspusta, kada sam bio prvi razred srednje škole, imao sam 15 godina. Bio je neki konkurs možda za strip ili tako nešto i ja sam krenuo da radim, ali nije to moglo više da stigne na vreme za konkurs. I crtao sam ono, pola raspusta prošlo, ja se ubio crtajući i tata kaže, evo, pa kod mene u firmi radi čovek koji znam da se bavi stripom. To je bio Duda i onda je, sećam se, moj otac nas upoznao,
i rekao je Dudi da ovaj, hoće da mu pokaže to što radim i ovaj, Duda je prvo imao, naravno, izvesnih rezervi, s obzirom da sam imao 15 godina, kažem, mlad je, on ne znam šta. Međutim, kada je video te, to su bili tablastri po Olovci, onda je on odmah rekao, idemo mi sada odmah do market printa, do foruma, do ovaj, stripoteke, Slavku Draginčić će to da pokaže. I onda smo, to je bilo, kažem, tokom tog dana, na zimskom raspustu, onda sam ja odneo te radove u stripoteku, oni su to videli i rekli da su veoma zainteresovani da to objave, samo da li je to bilo dve stranice ili četiri stranice, da je to pregusto nacrtano i da bi ja to trebao da raspodelim na, ako je dve, onda četiri, ako je četiri, možda šest stranica. Tako da sam ja to ponovo nacrtao i ovaj, istuširao. I taj strip je ovaj bio moj prvi strip koji sam ja prodao, dakle to je negde 82. godine. Da, da. Duda, inače, moja generacija i ja sam teo zapravo da stignemo kod priče o tati. Zato što sam isto u intervju saznao da je tvoj otac pisao i scenarije za... Da. Pa obojica i Duda Vukojev i moj otac su, Duda je pisao moja scenarija za nekad mojih stripova. Slično je bilo i sa mojim ocem, pri čemu bih ja morao da naglasim jednu stvar, on je uvek insistirao, barem u to vreme, ja sad, mislim ne znam koliko se njegov stav promenio, on ne želi o tome da se puno govori i da praktično se odricao svog dela autorstva. S druge strane, što se stripa tiče, sami stripovi su imali, sećam se, prilično fluidnu formu u načinu saradnje. Ja sam imao sam tada asocijaciju na rad stripa u Marvelu, gde je bilo jako puno crtača, trebalo je u ono vreme, to se dešava 60-ih godina, najamiti dosta sveščice za tad bujajući tržište stripa. Bio je jedan scenarista, u smislu glavni direktor tamo koji nije imao baš ono ni mogućnosti da piše te priče, nego je on sad sa svakim crtačem, pošto je bilo, ne znam, pet ili šest tih superheroja, scenarista je Stan Lee, on je njima opisivao šta se dešava na svesci od 20 stranica, više gestikulativno i verbalno, a manje pišući. I onda je dosta tih crtača, posle na osnovu tih indicija crtalo stripove, Stan Lee je tu nešto posle pisao, nešto su pisali crtači, na kraju je bilo tu izvesnih parničenja oko autorstva stripova, ali utoliko je ovo bitno za priču o mom ocu, pošto mi jesmo kroz razgovor dolazili od tih priča, ali on jeste to oformljavao u literarnu formu koja se pojavljivala u stripu. I šta danas otac kaže posle tolikih godina, jer on je... Dobra investicija. Da. Pa ne kaže puno, mislim, pretpostavljam da mu je drago, a mogu ovo da definišem kao neki, eto, kako bih rekao, što se prolaznog vremena tiče, relativno dobro prolazno vreme svoje, da je to stvar koju, ja stvarno ne znam kako roditelji mogu u kontekstu dece koja krenu tako na stranputice da se bave rock muzikom ili stripom, da reaguju, ali ja mogu da kažem da su moji roditelji u svakom slučaju uvek mene podržavali u tome. Znam za slučajeva kada to nisu činili kod nekih mojih prijatelja i nije to imalo puno različitog efekta, dakle mislim da je mira u kući možda bolje da ih se podrži, decu da se podrži. U svakom slučaju meni je bilo lakše zbog toga i podržali su me na jedan naročito uobičajen način u ovoj formi da mi je čak otac pomagao oko priča, oko formiranje. Ajde još malo da se vratimo unazad, naravno da i publiku možda, našto ove mlađe zanima to. U ono vreme stare Jugoslavije, da tako kažem, postojale su grupacije crtača u Zagrebu i u Beogradu. Novi kvadrat i Beogradski krug, ali i u Novom Sadu, naravno, evo i ovde naši prisutne kolege su paralelno to radili. Da. Kad se vraćamo sada unazad tolike godine, gde su ti ljudi? Znamo da je Mirko Ilić u... Pa dvojica su evo ovde, vidim ih ovako u vidokrugu. A što se ljudi iz Zagreba i Beograda tiče, ja stvarno ne znam, znam da je što se Zagrepčana tiče, Igor Kordej se aktivno možda više nego bilo ko drugi, za koga ja znam od domaći
domaćih u širnom smislu te reči, autora bavi stripom danas, ali ovaj, za ostale ne znam. Znam što se tiče tih različitih škola, meni Beogradska škola stripa, Beogradski krug, dva mislim da su se zvali, nikad nije toliko bila uticajna u bilo kom vizualnom ili drugom pogledu, koliko su mi bili Novi kvadrat iz Zagreba i domaći autori kao što je Zoran, Branislav. Tako da, ovaj, ne znam stvarno šta je sa ljudima iz Beograda, znam da ima dosta crtača koji tamo rade, uglavnom iz Zemuna, ali iz Beograda, ali to su mlađi crtači, to nisu član, mislim, ne znam ni da li postoji ta organizacija Beogradci u krugu dva danas, tako da, ovaj, ali od ovih Zagrepčana znam da je Mirko Ilić, to mislim da većina ljudi ili zna, ili on je u New Yorku radi, čini mi se kao grafički dizajner u nekoj velikoj ovaj, izdavačkoj kući. I na kom ovaj, stripu sada radiš trenutno? Pa ja trenutno radim, ja sam ovaj, pošto sam imao to, da tako kažem, ovaj, prebacivanje, preseljenje ovaj, tokom prošle jesni, da sam ovaj, odlučio da više vremena provodim ovde i to značajno više u razmjeri u kojoj sam ovaj, ranije živeo u Holandiji pa dolazio samo ovde, sad sam mislio da to promenim, taj odnos da živim ovde i da ovaj, odlazim u Holandiju. Dakle, nisam hteo, bio u jednom trenutku mogućnost da počnem ponovo da radim dve serije paralelno, ali mislim da bi se to odrazilo na kvalitet, koji meni u prvom trenutku povratka u stripu bila mi bitna fascinacija sam činjenicom da posle 20 godina nisam ni bio svestan da će to moći da se desi, da posle 20 godina pauze u jednoj oblasti koja možda nije atomska fizika, ali svejedno, jest stvar da ljudi nešto rade, tokom 20 godina se mnogo toga izmeni od stila do načina rada i nisam praktično ni verovao da ću ja to ponovo moći. I kada sam krenuo, onda mi je bilo fascinantno da to mogu da radim. Ali sam ovaj sad želeo da ostanem da radim na jednoj seriji, ne da, da širim na dve, možda u nekoj budućnosti, blisko ili ne, ali ponovo prihvatim da radim na par paralelnih serija, sad da radim na jednoj seriji koja tek počinje. Ako sve bude u redu, da kucnem u drvo, ovaj, ona bi trebala da ima šest knjiga, sad završavam prvu knjigu i to sam, eto, knjiga koju sam, knjiga, album, 54 stranice, ovaj, to je nešto što sam kompletno uradio od kad sam ovde, ovaj, dakle, od kad sam stigao, to nije nešto što sam radio u Holandiji, sem možda studija za glavne likove. To je prvi album iz te serije, ja se nadam da ću ga tokom leta završiti i posle toga, možda ću raditi drugi album iz te serije, onda treći, ali ovaj, ako ne to, radit ću nešto drugo. Ovaj, mislim, ja se nadam da ćemo izdavači dalje zadržati poverenje spram ovog truda, kao što je to bilo do sada. Da, i za, isto za ove mlade ljude koji bi želeli isto da se bave stripom, da li se od toga može živeti? Pa ako ste skromni, ako ste spremni na odricanja, ako ovaj, volite ono Čečilovu krv, zno i suze, ja bih vam svakako savjet. Ne, ajde da se ne šalim toliko. Zavisi gde i zavisi na koji način. Jedan od razloga, jedan od mnogih razloga, ne osnovni, ali negde kada se stvar krenula da se konkretizuje u smislu izračunavanja šta je šta i koliko bi čega trebalo za šta, razloga što sam se ja vratio iz Holandije je u tome što ovaj, ako radite za inostranog izdavača, konkretno u Francuskoj, život u Holandiji je prilično naporan, bez obzira, mislim, nije to tamo teško, ali je napornije svakako nego ovde, tako da kako definišete svoj život i kako i gde hoćete da ga živite, možete da od stripa živite svakako ako i koliko hoćete time da radite, ako postoje, ako postoji mogućnost da vam stalno traži, naručuje, da mogu da, imate mogućnosti da radite ne samo što se tiče potraživanja, nego i vlastitih ono, mogućnosti, sposobnosti, vremena da radite više serija, pretpostavljam da onda možete da živite vrlo lepo, ali ne znam na šta vam život liči, ono noću se pojavljujete, malo izađete, vratite se u stan i nastavite da crtate. Ako hoćete bolje to da organizujete, onda mislim da može, zavisi gde hoćete da živite. Moja prethodna dva gosta su na birovu rada ovde u Novom Sadu. Stvarno? O,
Pa dobro, ne znam, je li treba veze za posao? Ne, samo da ne stigneš na birovu rada. Aha, pa ne, mislim da će malo pre toga, ako se to desi, verovatno da neću biti ovde, onda ću otići u Holandiju. Ne, sad čovek naravno ne može biti sasvim siguran ni šta će se dešavati ni sa njim, ni sa svim ostalim, ali mislim da je to jedna od tih stvari koje ljudi nemaju ispravnu perspektivu, ali možda ja grešim, ja ne znam kakve ljudi imaju perspektive, ja znam da li u jednom trenutku života, mislim, onda shvatite, pretpostavljam da niste više jako mladi, da vam se stalno čini da je stvar od toga da promenite mesto, da odete negde drugde, da će ta neka zabava za vas da počne baš u tom trenutku kada se nađe mesto za vas na akademiji, mesto za vas u inostranstvu, mesto, onda u jednom trenutku shvatite da je da to mesto nije, da je ono već vremenski udaljeno od vas, da je to vreme prošlo, da ta zabava više neće početi, da ako je niste imali do tada, više nećete ni imati. I onda mislim, to je kako definišete, najbolje uživati u trenutku, onda napraviti sebi zabavu, ako možete, eto, ja recimo volim da crtam na terasi kad je sunce, osvežavajuće piće, muzika, posle kad se umorim neka knjiga, meni ono, puno više od toga nije neophodno, sad nekom je potrebno mnogo više od toga. Naravno, najlepše je kad na belom papiru nešto krene da se... Istina. Da. Da, taj osjećaj stvaranja, to je nešto što ja se sećam jednom prilikom, više se ne sećam, mislim da je tačno kada se to dešava, dešava se možda na jednom od tih festivala na kojima sam bio, mada mislim da to nije bilo tada, možda je bilo kada sam predavao u tom umetničkom centru, pa smo mi imali tamo promotivne, crtali smo za potencijalne ljude koji bi želeli da upišu kurseve u centru, znam da sam crtao i slušam ja šta pričaju ljudi koji su to gledali na holandskom, kaže, eto, ja znam, on ima sad u glavi taj crtež, ja nemam u glavi taj crtež, ja nešto crtam i stvarno nemam ideju šta će biti, ono što Picasso, čuo sam da je to rekao, kaže, kod nas u Španiji kažu, ako bude imalo bradu, bit će muško, ako bude imalo suknju, bit će žensko, ne, ja nisam imao tog trenutka, stvarno u glavi znam da sam počeo neku ljudsku formu da crtam i krenuo sam ja to odmah da šrafiram. Tako da jeste taj moment fascinantan kada on krene iz ničega praktično, dakle iz nečeg što je u vašoj glavi, ucrtavam, imam verovatno ono tih nekih narednih 100 metara vidljivosti, ali tamo što je ono 10 km u budućnosti, to više ne znam, kad krene nešto na toj hartiji da se dešava, da se stvara. Ja sam primetio da to volim da radim kada radim dedikacije, posvete za... na festivalima, da volim dosta elaborirane posvete da radim obično crtači, da bi u kontekstu vremena stigli njih da urade, rade šematizovane likove iz svojih stripova. Ja onako krenem da crtam i postoji jedan moment kada taj crtež ono može da bude izgubljen potpuno, a može da bude spašen i sad kako, imam izvesnu rutinu, obično ih spasem, ne uvek, tako da u riziku uvek postoji, bilo bi dosadno bez njega, ali jeste fascinantno kada čak i za mene koji to crknu, da u jednom trenutku to počne da liči na nešto. Da se da. Pa dobro, to i ti znam. Rekao mi je Dejan da je ponovo pribor za crtanje, za te dedikacije o kome pričamo, jer neki put to može da se i oduži. Gledao sam i prethodne autore koji su ovde sedeli pa su to radili, a gledao sam i kad je Smuđa bio ovde u Novom Sadu, da je po neki put, po pola sata nekome crtao neku dedikaciju. Ja sam Dejanu objasnio da ovde imamo ograničeno vreme, da ovde će se jednog trenutka i ugasiti svetla i postoji i portir koji zatvara ovaj kulturni centar. Gledam malo i na sat. Hoću da ostavim vremena i vama da nešto, ukoliko želite da pitate Dejana, ovo je prilika posle toliko godina da ga imamo za gosta. Da, ako neko hoće nešto da pita, eto sad je prilika, nemojte pare, potražite, ostalo sam otvoren. Što se tiče dedikacije, ja sam to spomenuo kao mogućnost, to naravno biće prilike i u drugim situacijama i drugim prilikama.
U ovom trenutku to sam rekao da nema, nije izdato još uvek ništa što se tiče ovih radova koje sam radio za Francuze, da to tako kažem, ali da će uskoro, nadam se, biti, tako da možda ako neko hoće da ima na našem jeziku strip sa posvetom, kažem da će biti prilike i za tako nešto, možda da se sačeka do tada, ali ostajem otvoren, imam ja tu nekoliko primeraka. Ako neko hoće, mogu da mu uradim posvetu. Ali volao bih, ako neko ima nešto prvenstveno, da pita sad. Sada pitajte inače. Da li postoji neki autorski strip koji čuvaš negdje? Da, to je stvar koju sam spomenuo na početku, koju nismo se dotakli, mada u suštini možda i nije neophodno, nemam puno šta novog da dodam na ono što su bilo Bane prvi put, bilo Zoran prošli put, a mislim da su ljudi bili i kod Vaneta i kod Zorana, koje to zanima, ko su mogli o tome da čuju, što se autorskog stripa tiče. Dakle, nemam puno šta na to da dodam. Rad na autorskom stripu je stvar potpuno različita od rada na ovome komercijalnom stripu. Vratit ću se na odgovor pa ću reći u vezi sa autorskom, da li ga imam. Ali suštinska razlika nekad može biti u tome da niste svoj gazda nad onim što radite, a nekad može biti potpuno tehničke prirode. Ja gledam, evo sad ovaj strip što radim, tu ima 8 do 11 kvadrata. Ja rekao ljudima koje znam, kad god vidite strip koji sam ja radio, a ima više od 5 do 6 kvadrata po stranici, to nije moj strip, to nije strip kakvog ja želim da ga radim. Ja neću nikada, sem ako nisam puškom nateran na to, raditi više od 5 crteža na jednoj stranici. Dakle, ja nisam strip crtač, sad bukvalno smislu reći, rečeno je teško, onda sad bih imao potrebu da pravim digresiju da objašnjam šta po tim mislim, ali eto, da ukratko da kažem, mislim da su strip crtači ljudi koji vode naraciju, pričaju. Ja ne znam kakav utisak ostavlja ovo večer, ipak ne volim toliko, bar ne vizualno da pričam, više volim da crtam. Dakle, ja sam u tom smislu po vokaciji više crtač. Više volim da slobodno crtam, dakle, što je moguće, ako ne bukvalno veći prostor, ali da imam što je moguće više prostora raspoloživog po crtežu. Dakle, ako mi neko traži, a to je nekad neophodno zbog vođenja i pričanja priče, da ima više od tih 5 do 6 kvadrata po stranici, onda je to nužno za mene nasilje, ali jednostavno ja tako ne razmišljam, onda je to za mene problem. To je tehnički aspekt. Drugi aspekt je što ima stvari koje ono, vi ste podređeni viziji jednog drugog čoveka, ta vizija može da koincidira s vašom, a može da bude potpuno različita, može da bude stvar koja vas ne interesuje. Ja sam, eto, jedna od serija koja sam ja radio, moja interesovanja su dosta široka, ali nekako uvek sam želeo da radim fantastiku, u najširem smislu te reči. Dakle, da li je to neka poetska fantastika, epska fantastika, ta fantastika Borgesovskog tipa, naučna fantastika, herojska fantastika, svejedno, ali da je fantastika. Onda su mi pre nekoliko godina dali scenariju iz Drugog svetskog rata, jer ako pa ovo nije fantastika, a kaže moj agent, ništa, to je uhronija, to je neka paralelna istorija. I sad ja krenem, to je Drugi svetski rat, krenem ja da crtam cepeline, pa kaže, nije tu bilo cepelina, pa rekao, znam, ali ovo je paralelna istorija. Ne, brišite cepeline, sad ja skinem cepeline, ali nadam se tom, ono, to je nekom fantastičnom elementu. Međutim, nema njega, ono, ja sad čekam, došlo do kraja albuma, nema ništa, nema leteći taj mir na horizontu, u sutono, nešto, samo da kažu, bit će u sledećoj epizodi, ima ništa, što to dešava u Drugom svetskom ratu. Je stvarno tema koja me niti je manje interesovala, niti sam imao manje kontakta s njom. Ali to je tako kada radite, ako tako smijem da kažem, po narudžbini. To je jedna od stvari. Druga stvar, to je možda pozitivan aspekt, vi niste potpuno odgovorni, niste jedino vi potpuno odgovorni za tako nešto. Vi možete to potpuno da uprskate, možete vi biti odgovorni za to, za vizualnu stranu te stvari, u smislu da je vaš crtež neatraktivan, da ga publika ne voli, da je očekivalo nešto sasvim deseto. Pa svejedno ne može izdavač mirne savesti da na vas nabedi to. Bez obzira što taj autor bio do prethodne serije izuzetno komercijalan, sa drugim crtačem se možda dobro prodavao, ipak niste vi to, niste vi. Dakle, podeljena je odgovornost. To je onda, šta da kažem, ono, ne može da vam ipak ne ostavi jednu izvesnu osjećaj, ono, pao vam je kamen sa srca, nisu od vas tražili te pare nazad, nisu. Tako da je, to je dobra strana. Pare nisu loše, a sve ostalo loše, mislim, niste ono, sam svoj gazda. Dobro. A inače, da li imam autorski projekat? Pa više u malom mozgu. Ako to je jedino mesto, to je negde tu mi, ono, razmišljam o stvarima koje bih želeo da,
da nacrtam. Ja sam, kao što se autorstva tiče, u godinama između mog prvog bavljenja stripom, da to tako nazovem, prvog perioda od tinejdžerskih dana i ovog perioda od pre 9 godina, kada sam ponovo počeo, uglavnom slikao, bez obzira što inspiracija dolazila i iz stripa, i nisam, prestao sam da razmišljam o pričama koje želim da ispričam u stripu. Onda, posle izvesnog vremena, dođe to i sada, ali onda više dođe u nekoj literarnoj formi, onda mislim ja kako bi ja to sad prebacio i ispričao u stripu, tu onda se prekide to, ono, ovaj. Tako da više razmišljam ovaj, u kontekstu slikanja, da neke stvari naslikam ili tako, ali postoje priča koje bih volao da nacrtam i postoje priča koje bih volao da ispričam, i ako mogu te dve stvari jednog dana uklopim, mada je to na štapu, moram da kažem. Otkriću vam još jednu stvar iz jednog intervjua koje je dao. Kaže, čega se najviše plašite? A odgovor je bio da mi nebo ne padne na glavu. Ne, da, pa dobro, to je ovaj, svi znaju to kao lozinku i odziv, to je iz Asterixa, ako se ne varam, ovaj, to je, da, to su Gali imali, da, to je, ovaj. Ali ima i jedan odgovor, kaže, zemlja u kojoj bi želeli da živite, sad se više ne u Novom Sadu. U Novom Sadu, da, da, to je, Novi Sad, Republika. Pa nije, ja nisam mogao da kažem šire, ono, ajde sad, ima stvari koje čovek otkrije o sebi ako živi dovoljno dugo, ovaj, odvojen od porodice, sam, ima mogućnosti, a ne ostvaruje ih neke mogućnosti, onda shvati da to on, jednostavno nije on. Ja recimo sam sa fascinacijom izvesnom, kad tu stvar možete posle izvesnog vremena da doživete gledajući je sa strane, shvatio o sebi da ja ne volim da putujem. Ja sam mislim mogao do sad sve da putujem, a nisam puno putovao. I za mene ovaj pričanje o nekim drugim zemljama bi ono postavljalo, predstavljalo čistu abstrakciju. Mislim, mogu da pričam sad o Norveškoj, o Kubi, o Holandiji, o Nemačkoj, o Evropi, ono. Mislim, sad Amsterdam je fascinantan grad i jedva čekam sad ponovo, ne zbog, ovde mi je super, ali hoću da kažem, nedostaju mi i prijatelji iz Holandije i Amsterdam mi nedostaje, ići ću sad ponovo za par meseci. Na kratko, ali ovaj, super je Amsterdam i sve, ali ne znam, mislim sad ono, meni je u svesti ostao Novi Sad i u tom smislu nisam širio to sad Srbija, bivša Jugoslavija, nego sam rekao Novi Sad. Ja sam se odlučio za to da se ovde preselim i da to za sad pa do daljnjeg bude tako i nisam se pokajao za ovih nekoliko meseci uopšte, možda je rano, možda. Jesi tamo živeo u onim zgradama tako visokim i uzanim? Ne, nisam. U Amsterdamu nema. U stvari mislite na te fasade uske. Pa to je, ja sam živeo u zgradi koja je građena krajem 19. veka, ali to je već prošla moda tih jako uskih zgrada. Uske fasade u Holandiji, postoji razlog zbog čega je taksacija, ova oporezivanje je tad vršeno po širini fasade, govorimo o 17. početku 18. veka, tako da su oni se trudili da naprave što je moguće uže fasade i kuće su išle u dubinu onda, tako da su, e sad ovaj, ima u Amsterdamu najuža zgrada na svetu, ono kad raširi, to je, da. Turisti se slikaju, ono, rašira ruke pa je šira, širi su zgrade, tako da ovaj, oni imaju dosta strma stepeništa, zgrade nisu preterano visoke, odnosno visoke su koliko su visoke, ono, 3 sprata, 4, ali ovaj, one su više fascinantne zbog toga što su tako uske, što su ovaj, neuobičajene. A zgrada u kojoj sam ja živao, gde sam imao stan, mada je bila u šire gledano centru Amsterdama, ovaj, nije bilo od tih starijih zgrada, ovaj, mada je jesno bilo u nekom amsterdamskom fazonu. Ovo sam pitao zbog tih strmih stepeništa koje idu tako iz sobe u sobu gore, ovako, i kod prethodnih mojih gostiju sam video jako puno knjiga, video sam sada i kod Dejana ovaj tapacirani zidovi sa puno knjiga, pa sam se pitao kako si živeo tamo, jer sam video da na stepenicama još stavljaju ovaj, knjige ovaj, kao police, a onda nemaš kuda ni da hodaš. Ima neko, još neko pitanje. Može li iz drugih oblasti, nije bitno strip. Naprimjer muzike. Da, naprimjer muzike, pošto se nisam bavio, tu je moje mišljenje jednako. A per sa vašim možda ono, neku debatu da uđe. Da, ovaj, ne znam, ljudi... Pa sad ja
naravno, ovaj, imam svoje mišljenje o tome, koje, čim sam došao ovde, prilično očigledno i jasno, ali ovaj, mislim da, ne znam ako neko, eto, čujem sa različitih strana da je da treba da se ode, to smo razgovarali, mislim da mladi ljudi, našim mladim ljudima nedostaje to iskustvo, razmišljao sam pre neki dan baš o tome, ne znam da li bi ono relativizovalo njihovu želju da se ode u inostranstvo, mislim da je njihova želja dobrim delom ovaj, potaknuta činjenicom da oni nemaju jako velike perspektive ovde, da se ovde relativno loše živi pre 6 godina, čini mi se da tome ima. Holandija, Amsterdam je bio preplavljen mladim ljudima iz Španije, iz Italije. Mislim, neverovatno po to, nisi mogao, stvarno su onako baš klinci negde, iz moje perspektive gledano, 20 i nešto godina koji su završili studije, preplavili su, oni su kao evropska zajednica mogli tamo da dolaze. I videlo se da u njihovom slučaju sad, kad dođe iz jedne sunčane Španije u jednu potpuno kišnu Holandiju, to može samo jedan razlog za to da bude Amsterdam na stranu, mislim, ali nisu dolazili tamo kao turisti, nego da radi. I ljudi, mladi, pa i stariji, kada razmišljaju o odlasku u inostranstvo, o tome razmišljaju isključivo ili se pravdaju time iz tog aspekta ovaj, ekonomskog razloga za preživljavanje. Mislim da ne postoje mogućnosti da su one finansijski ili da je možda drugačije to ovaj, etablirano, da negde posle završetka studija, što se na zapadu često radi, ljudi ovaj provedu godinu dana putujući po svetu od zemlje do zemlje, steknu neko iskustvo, pa onda ili ponovo idu na neki oblik studiranja ili tada odu na studiranje posle te nekog takvog, slobodno nazovem, sabatikala posle godinu dana upoznavanja sa životom i svetom, ili onda počnu da rade nešto ovaj, za šta su se školovali, ali imaju taj, to iskustvo putovanja po svetu i mislim da to našim mladim ljudima nedostaje. Možda grešim, ali ono, mislim da bi to u mnogome ovaj, učinilo na tome da se relativizuje sama ideja odlaska u inostranstvo po svaku cenu. Možda i ne bi, možda grešim. Negde sam pročitao podatak da preko 40 naših crtača rade stripove za strane izdavače. Ja slušam o tim podacima, to je vrlo moguće. Ja sam ovaj, u jednom trenutku, navodno je sad opet neka kriza, te krize imaju svojih oscilacija i onda slušam, prošle godine u Francuskoj više od 5000 izdanja izdato. Ja računam, to je više od ovaj 10, uključujući nedelji i praznike. Onda 40 naših rade za Francuze, ako to je onako stvarno jedan malo veći razred, mislim ogroman broj stvarno kad se uzme. Ali ovaj, ne znam, znam dosta, znam da ih ima, mislim da je to, ja sam to i navodio na drugim mestima, stvar zašto je kod nas to tako, a zašto recimo u Holandiji to nije tako, ili u nekoj drugoj sličnoj zemlji ovde iz blizine, Mađarskoj ili Bugarskoj, mislim da je to razlog što smo mi imali tradiciju, a Holandija je takođe imala tradiciju čitanja crtanja stripa, ali tamo ljudi koji umeju da crtaju stripove, pošto su troškovi života veći nego u Francuskoj, onda oni se bave dizajnom igrice ili nešto drugo, nešto što mene nikad nije zanimalo, niti znam o tome išta, tako da nisam imao nikad ni iskušenje time da se bavim. A ovaj, što se tiče ovaj domaćih crtača, znam da je ono, da postoji ovaj velik broj njih koji danas rade, koliko, da li ih je 40 više ili manje od toga, ne znam, znam da Francuzi ono imaju potrebu i da dogod ta potreba bude postojavala, mislim da će biti ono mogućnosti da se nađe. Ovo je kvalitetno tržište. Jende, možemo da te pitamo kada će biti kraj? Mislim, ajde, evo, možemo jednom svi da se organizujemo, pa kod mene da dođete, pa ću napraviti ali da vam kažem, još nije raspakao u garaži. Da, nije ovaj, bit će prilike, ja nisam hteo, ja sam insistirao na tome da ne brkamo ovaj put ni babe i žabe, hteo sam da to bude razgovor o stripu i da se slikanje pomene jedino u kontekstu toga da se, da sam se ja i time bavio i da se i time bavim i da bih želao da se bavim intenzivnije, kao i da možda eventualno sa strane, kažem da su to dve potpuno razdvojene stvari, dam još neki ono perspektivu na crtanje stripa, ali ja ne znam, nisam hteo ovom prilikom ni na koji način da brkam ovaj slikanje i svoj rad na stripu, a što se tiče prezentacije svojih slika,
Možda u nekoj drugoj perspektivi, mislim u ovom ili nekom sličnom prostoru, ja bih jako rado voleo i da prikažem Novosađanima to što sam radio, što se slika tiče, to je nešto što bih, mislim, upotpunilo moje ponovno upoznavanje sa domicilnom sredinom. Pa uskoro, Ksenija, nadam se. Pa, sama činjenica da je Dejan živeo u toj sredini na zapadu, da je 25 godina egzistirao od slika, to jako puno znači, jer ni tamo nije lako prodati sliku. Ne ide to tako kao... Da, to jeste jedna od stvari koja je dosta teška. Mi smo pre neki dan kada smo razgovarali o tržištu slika, o tom iskustvu iz Sjedinjenih Država, o mom iskustvu iz Holandije, shvatili da tržišta su specifična, stripa i slikarstva. Svako ima svoje zakonitosti, ali ono što sam rekao, i to ne kažem nužno u negativnom kontekstu, niti bi to sad spomenuo ponovo kao negativan kontekst u te stvari, to se sve na kraju krajeva svodi da neko to, dakle, platiti mora, neko prostor u kojem vi izlažete platiti mora, troškovi za to postoje. Da li ćete to biti vi ili ćete vi to biti indirektno kroz plaćanje procenta galeristi, pa će se to onda prelomiti, vi ćete biti komercijalniji od slikara koje on izlaže, pa ćete više prodati, pa će on na vama zaraditi nešto što će potrošiti na nekom manjem komercijalnom slikaru ili obrnuto. To se na kraju krajeva i u državi prelama tako, da, u bilo kojoj zajednici. Ali da to na kraju krajeva dođe do pitanja novca, žalosno ili ne, to je jednostavno tako, mi moramo da živimo, da jedemo nešto, da svi, stvar koja nije, plašim se, upitna. Sada ću vam pokazati nešto što je meni bilo interesantno, pošto ja Dejana nisam poznavao ranije, ali profesor Boško Ševo je bio njegov profesor, on je sada otišao, pa me je jednog trenutka pitao, a ko je Dejan? A sad ćete vidjeti razne faze Dejana, od kada je otišao iz Novog Sada, kao mlad student, pa onda norveška faza, pa ono u Amsterdamu. Da, ovo su junačke pesme najstarije, to je nešto što, dosta dano. E, ovo nisam ja, ovo je Pera Mesadžija, ali on je izgledao reprezentativno za svoje godine. A evo sa slikama. Da, ali to nisu moje slike. Ovo je kao Samson između dva stuba, vidite kako sam ih podoprao. Mislim, imam i kosu kao Samson. To je u Norveškoj. U Munkovom muzeju. U Munkovom muzeju. Da, to su Munkove slike. Ovo je sad već ovde pre... E, to mi ima 8 godina. To je, mislim, svašta strip učinio čoveka. Nije se dobro odrazio na mene. Ovo je nešto malo ranije. Ali, da, to mi ima možda 10-12 godina. Ovo je na jednom od tih potpisivanja. Ovo mi ima 5 godina. Sad znam, to je u Tilu možda, Tilu, to je u Holandiji, negde, pod nekom šatrom gde je duvalo jako. I to je naš prvi susret. Da. Ko je ovaj dedica? A, to sam ja! Ja rekao, ko je ovaj dedica? To je naš prvi susret u mom atelju. Da. Pa dobro, eto. To je to. Ja se, eto, zahvaljujem još jednom na vama, ako sad neću da prejudiciram, ne bih ja vas da izbacujem, mislim, možda bolje ja nego ovi čuvari, ali ako imate još da pitate nešto, sad je prilika. Mislim, hvala vam. Hvala ti na ovom. Hvala tebi.